Čovječ, javljam se uživo iz Jalovika, kao što znate, uvek vas izneradi svojim zajebancijama i svojim stvarčicama. Ovog puta nećemo interesati traktor, niti motor, niti prirod. Totalno mi se jebe za to. Jer su to glupe priče. Ovog puta ćemo malo posvetiti pažnju nečima što su ljudi zaboravili. Prave vrednosti, a to su naši preci. Uvek i uvek. Ovo je gospodin prvi koji se zove Pixi. Pixi, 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 dođi Pixi. Kako se ti osjećaš? Jesi zadihan? Koliko ti imaš godina? Pixi, Pixi ne želi da razgovara. A, evo ga sljedeći naš je Lesika. Lesika, evo. Gospodine, snimajte ovaj podrijed, jer ovo nije divno kao skerić sa zubićima ovim svojim. Pogledajte njene očinjake. Zreli. Ali ona neće mene ujesti, jer je to pravo živo biće koje treba čovjek štititi. Ajde, čao sad, baš. Dalje ćemo vas odvesti kod gospodina jednog. Ja mislim da je ovo glava kući, ali vidjet ćemo sljedeći koji je polako samo gospodine. Ovo je vuk, bok te jebu. Šta je ovo, jesi ti medved? Kako se zoveš ti? Kako se zoveš? Dečko, pa niko nije raspoložen na zaraz govor. Šta je ovo s ovim životinjama, ja ne mogu da verujem. Alo, gospodine. Ovo dečko nije raspoložen. Idemo dalje, ljudi, šta da vam kažem, ali... A ne, ja ne bi baš ovu da prolazim, gospodine, jer je rizično. Dobro. Ljudi, preživio sam susret sa ogromnim medvedom. A sada, nema mogu odvesti, da li šta još ovdje ima ovako u džungli? Ja mislim da je ovo... Vuk! Ovdje i vukova ima! Vuk hoće ovcu! Da li moguće? Vuče! Gospodine Vuko! Vuku je namirisao sveže meso. Vuka su ulovili pre nekoliko dana. Ali, gospodine Vuče, stanite gospodine Vuče! Prvo će me... Gospodine Vučite! Kako se zovete? Stani, Mira! Daj šapu! Ufcije, ljudi, to je dokaz da je krvoloče životinji ipak. Shvatite me, ovo je samo privremeno jer je gladan. Idemo dalje, javite mi se kasnije koje. Šta je ovo? Gospodine! Pogledajte vi živata stvorenja. Jedva čekaju da je moju šapu pojedu celu. Gledajte se ovo, gledajte šta je ljubav, gledajte! A pogledajte mamu! Mister Mama! Ne znamo da vidimo, ali odjavujemo se. Još jednom ćemo stratiti od ovog gospodina. Gospodine Vuko, vi ste veoma zreli. Vidim, bili bi se malo, a? Hoćeš fajt malo, a? Idemo da vidimo šta još nudi naš čudotvor prirode. Eno ga medved, samo nemojte kod medveda, molim vas. Medved, opasni medved. Da vidimo šta se krije. Da vidimo šta ovdje ima. Ovdje je mama! Mama, slatka mama. Rodila, evo je mama, dođi mama. Slatka mama. Malo mama ne zna. Da vidimo šta je, uzbudili su se živote. Evo ga neki ovdje nešto sprema. I, ljudi, pogledajte, sad vas vodim kod jednog vešća. On nije veštac kako mislite. Naći ćemo mi njega. Samo polako. Pa sve to tamo. Imam i osvetljenje, ali ste... Gospodine! Pogledajte ovo divno stvorenje. Da li bi imali hrabrosti da vi njega tako znječite ili nešto? Nemate, jer je to divno životinja. Pogledajte, možda mu ti jebemo. A, gospodine! Kako se vi zovete? Gospodine? Zovete se... Dobro. Vidite, nemojte biti uvijek...
Da vidimo dalje šta krije naša lepota prirode. Drva, fin dom neki, vidimo, fin. Bio fin. Mali gmizavci, da vidimo šta se ovo još krije. Ljudi, ovo je fantazija. Ko je ovo? Kako se vi, gospodine, zovete? To gospođe Pičke. Gospođo, kako se vi zovete? Gospođe Ćuti. Čak i ti ima još neko ovdje. Ima, pogledajte ovo carstvo. Jao, ja grebe mamu uje. Pogledajte ovaj divni svijet. Ovo su stvarno čuda prirode. Malo su gladni. Dajte do ovako. Ovaj sine bi raskinuo loptu. Da vidimo da li se smirio gospodin Vuk, strašni Vuk. Ono je želja. Pomalo. Bubić. Evo, gospodine Vuče. Da vidimo gospodina ovca. Šta imate vi da izjavite? Da li nas on uznemirava? Ja mislim da on vas hoće njam pojede. Neće vas niko dirati iza. Pogledajte vi, ljudi, gdje ste vidjeli da ovca i Vuk, pogledajte taj pogled, pohodni. Ovco, kako mislite da li možete izaći kraj svojim Vukom? Ovco? Mislim više da mi pojedete ruku. Glupa ovca, daj sljedeći, dođi ti tu. Gospođice sa belim kramponima na ušima. Dođite vi. Vuk je gladan. Ne znam šta više kažem. Odveću vas još do jednog lepog mjesta. Ljudi, ozbiljite se više, bežte iz tih gradova velikih, dođite ovdje. Pogledajte, sveži pevci tamo idu, udaraju, smudarate čimo, pogledajte, da ima šta ovdje se nalazi. Malo zaudara, ali dobro, morate se navići na ovo, ljudi seljani. Divne koke, odlične koke. Verujte, to su sve opasne, a ovo je neka opasna koka. Stimite. Neće komunicira, gospođa Ćuti. Da vidimo što ima ovdje. Ima li koga? Smrdi ovdje majku mu jebate. Ujebote. Pogledajmo ovo. Pogledajmo to divno biće. Koliko ima u njoj? Ima divnog mesa. Vi mislite da ćete da pojedete to meso? Ne. Pogledajte ono mladunče, ono mora što da jede. Gospođica Krang, dođemo gospođu Rokčin. Pitam. Kako ste, gospođice? Dobra. Verujem da ste uroljeni. Uživa. Majke me. Da vidimo gospođica 3 prasati i 5 vukova. Gospodine! Vi ste neki pigavi, a? Šta imaš da kažeš, pigavi? Da, razumeš. Češimo je! Tako se samo dozivaju svinje. Mamo! Svinje, ustaniš! Dođi, gospodine. Alo, debeli. Alo, ustani bre. Jedem te uskore, izvinjavam se, ovo što da bi mi tako i dozvali doći. On vas zove, došli gospodine. Gospodine, kako ste vi? Ne jebeš se. Super mala kica, prasica. Kako? I gledajte, divni zvukovi. Ovdje smo malo došli u opasnost, možete desiti da svinja napadne, jer ove na gomilu mali, ime ću ti da rade. Pardon, lopata, gospođice. Gospođice Kico. Gospođice Prasići, dođite vam u mene. Kico, dođi. Ujebo malo. Kako ste, gospođice Kico? Sine, kukavo bi me propao. Daj mene Prasićeva, mali gudi,
Ti prasasta svinjo tamo. Dođi, Ivano, dođi. Svinjo. Mislim da, gospođo, ja ovdje vidjeli smo prirodu na postoje. Možeš upisati. Kod gospođice, i šta da vam kažeš? Sve smo vidjeli, sa mnom je bio, ja se odjavljujem Ivan Jovanović, uživo iz Jalovika, i moj snimatelj Miloš Obrenović, koji ima bujnu frizuru, vidjet ćete na kratko. Bujna frizura. Ćao, do sljedeće zime. Zime, stopiraj to, jebe,